Ovo je škola koja se jako dugo gradi zbog problema koji su postojali s izvođačima, pa smo onda menjali izvođača, pa onda to ide sudski spor i to dugo traje. Naravno, to ne treba da interesuje ni roditelji njihovu decu, njima treba što pre da krene sa novom školom i ono što je činjenica da će ova deca u Stepovacu krenuti u novu školu 1. septembra kada počne sledeća školska godina, da radimo i fiskulturnu salu i mi hoćemo da u stvari ove škole za decu iz takozvanih prigradskih opština, mada ja taj termin ne volim, budu neki centri gde će oni moći popodne imati neke aktivnosti. Jedna nam je boravak u Beogradu i produženi boravak gde imate na svakih 500 metara školu jezika, mogućnost za neke umetničke radionice, a druga je u ovim opštinama koje to nemaju. I mi hoćemo od svih škola u Beogradu da napravimo upravo to, da deca im omogućimo taj isti standard i taj isti nivo. Ja moram da kažem da smo mi u 8 godina vlasti 120 škola rekonstruisali, počeli gradimo i neki novi sad završamo. Znači svakog meseca po jednu. Ako me pitate da li je to dovoljno, nije, što i sami vidite, ali je to jedan garant da ćemo tim načinom zaista doći do toga da naša deca kad ih pošaljemo u školu, škola bude bezbedna sa videonadzorom, sa školskim policajcem, sa urađenim dvorištem i da jednostavno mogu da se sutra osjećaju kao pravi građani Beograda i da onda od njih tražimo budu dobri đaci da nam to vrate na neki način, a od profesora da tražimo da tim uslovima rade još bolje i više. Mislim da će ova škola biti sjajna 1. septembra kad dođemo ovde, da svi zajedno otvorimo i da će ta dečja radost koju će oni tada pokazati biti nagrada svima onima koji se trudili da ova škola napokon bude završena.